Pa svi hoće protokola da mi da znam što će. Zaj, da se zapeče kamera ne snimi. Bravo! Tango. Evo je malo. Noć malo samo. Bravo. Hajmo sad. Bravo. Evo. Šut. Gole. Kuće violina. Opet je zlova, no nije humano. Tanto radi. Vidi se govi za violina. Mi radimo, a ti dok oni šeš šta mi tebi treba spomenimo. Bravo, ajmo, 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 Ili gol, Maroj!